Na samom početku godine, u januaru, smetovi na putevima u Vojvodini izazvali su potpuni kolaps u saobraćaju, što je dovelo do drame sa zavejanim ljudima, koja je trajala puna tri dana. Iz vozila u snežnim nanosima je evakuisano više od 250 osoba. Vanredni parlamentarni izbori u Srbiji održani su 16. marta. Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka postigli su najubedljiviji izborni rezultat koji Srbija pamti od 1990. godine. Glasovima 198 poslanika Skupštine Srbije, Vučić je izabran za premijera i ubrzo je započeo sa merama štenje, smanjujući plate i penzije, izazivajući nezadovoljstvo i štrajkove najviših sindikata u zdravstvu i prosveti. Jedna od najvećih prirodnih katastrofa definitivno je ostavila nezapamćen trag u godini za nama. Poplave koje su se desile u proleće ostavili su veliki broj ljudi bez krova nad glavom, a najteže je bio pogođen Obrenovac. Ovaj grad je preživeo katastrofu jer je 90% naselja potopljeno, a oko 8700 stanovnika evakuisano. Do 16. maja 20 ljudi je povređeno, dok je 3 lice izgubilo život. Premijer Srbije Aleksandar Vučić opisao je poplave kao najgoru prirodnu katastrofu koja je ikad zadesila Srbiju. Vlada Srbije je zbog žrtava poplave i klizišta proglasila 3 dana žalosti, 21., 22. i 23. maj. Osim srušenih kuća, odnetih puteva i mostova, a posebno ljudskih života, poplave su nanele veliku štetu i poljoprivredi, zemljištu i usevima. Vodena stihija je ponovo u septembru ostavila bez krova nad glavom oko 500 porodica u istočnoj Srbiji. Pokrenula na desetine klizišta, uništila nekoliko stotina kilometara lokalnih i magistralnih puteva, ali i porušila desetak mostova. Zvanična šteta od poplava je procenjena na 1,6 milijardi evra. Istog meseca proslavili smo i veliki uspeh naših košarkaša, osvajanje srebrne medalje na Mundo basketu, kada je prirađen svečani doček ispred Starog dvora u Beogradu. Glavni grad je to veče sa preko 20.000 ljudi okupljenih konačno pucao od pozitivne energije i pokazao koliko naš narod voli tu magičnu igru pod obručima. U oktobru u našem glavnom gradu održana je i vojna parada povodom 70-godišnjice oslobođenja grada u Drugom svetskom ratu, a organizovali su je Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije. U svečanoj povorci učestvovalo je 4.500 pripadnika svih redova Vojske Srbije. Paradi je prisustvovao i ruski predsjednik Vladimir Putin, kao i mnogobrojni građani koji su aplauzima pozdravljali pripadnike Vojske Srbije. Nemili događaji desili su se istog mjeseca u našem gradu. Incidenti su počeli nakon prekinute utakmice između Srbije i Albanije utorak uveče. U Novom Sadu su prve kamenice bačene na pekaru Vojvođanka, a kamenovane su i druge pekare kao rezultat nastavka uništavanja objekata u vlasništvu Albanaca. Nakon skoro 12 godina provedenih u tribunalu u Hagu, u novembru lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj vratio se u Srbiju posle odluke Međunarodnog suda o njegovom privremenom puštanju. Burna godina za nama ostavila je u svakome od nas poseban trag, a mi smo pitali naše sugrađane po čemu će oni pamtiti ovu 2014. godinu. Kad bih se našalio, rekao bih po smanjenju penzija, pošto sam ja penzioner, ali prvenstveno, a opet sa druge strane, a mislim da će biti ipak, da u stvari sve bilo bolje nego prije. Godina. Pa po ničem dobro. Ja po novom stanu pčenici. Sve je život po nekako i to je to. Po najgorim stvarima što može, što je moguće. Nikakve. Ja uspeha nisam imao u 2014. Ne vidim ni dalje da će biti. Država je u problemu i mi smo isto tako državni deo, a i mi smo isto u problemu. Po uspešno završenoj druge godine ove fakulteta. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljev, a vi gledate poslednju emisiju Pres presek u ovoj 2014. godini. Evo, podsjetili smo se svi zajedno šta smo sve doživjeli u ovoj godini. Dakle, mislim da je bilo zaista mnogo događaja i ne znam da li će ovih 60 minuta biti dovoljno da izanaliziramo šta se sve to događalo, ali i šta je to najbitnije po čemu ćemo pamtiti ovu 2014. godinu. Zadovoljstvo mi je da u studiju televizije Kanal 9 pozdravim sagovornike. Pored mene je kolega novinar Duško Bogdanović. Dobroveče i dobrodošli. I politikolog gospodin Duško Radosavljević. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dakle, mnogo toga se izdešavalo ove godine. Gospodine Bogdanoviću, ne znam odakle da počnemo. Sad ako bih počeli od januara i od onog snega, ali mislim, ajde da ostavimo taj sneg. Mnogo smo o tome govorili. Ja bih da možda počnemo od izbora koji su bili održani u martu i ono što bih kasnije, ali dobro, to ćemo kasnije, hajde da krenemo, da li se slažete?
da krenemo od izbora koji su održani u martu, nešto manje od godinu dana od poslednjih izbora koji su održani 2012. Dobro večer. Da, dobro večer. Zadovoljstvo mi je, sam ponovo sa vama. Inspirativan je ovaj digest prilog vaše koleginice i zaista kad tako na kratko, sublimisano, maksimalno pogledamo šta nam se događalo poslednjih 365 dana, uključujući sve te prirodne i društvene nepogode, ja mislim da nekom Šveđaninu ili Švajcarcu koji žive te dosadne živote treba jedno dva života. A mi smo sve to nabili u godinu dana i sad nešto, dok išao prilog, vrteo sam i sopstveni film i sad niz nekih televizijskih emisija u kojima sam učestvovao i sa domaćinima, sa vama takođe, analizirao aktuelnosti i zapravo, evo ova poslednja u ovoj godini će zapravo biti samo tačka na i, da u suštini sem nekih sportskih uspeha se ništa lepo nije dogodilo, a ono što me posebno onespokojava, takođe su rekli i učesnici u ovoj Blic anketi, teško da nam se bilo šta lepše nagoveštava. Da, ali evo ja sam odmah onako krenula, zato što zaista 60 minuta malo, odmah sam krenula sa onim po meni najbitnijim događajima. Nešto možda koleginica nije spomenula, dakle Srbija je dobila i taj datum, zapravo postala je kandidat za eventualno članstvo u Evropskoj uniji. Tako da meni su kao ta dva događaja nešto što je možda najbitnije za građane Srbije, pa evo politikologa da odmah pitamo šta se to desilo u martu ove godine. Srpska napredna stranka osvojila više od 58% glasova i 158 mandata u Skupštini. Pa nije se ništa dogodilo, to je još jedan tradicionalni srpski fatalizam, vezivanje za jake ličnosti i za gromopucateljne izjave. Vi imate čoveka koji 20 godina viče otprilike priču ja ću sve promeniti, ja ću promeniti, drži lopova i tako dalje. I sad sve smo garniture isprobali, ajde vidimo još jednom čoveka koji je energičan, koji tako da kažem postrojava ministre, koji postrojava vladu i tako dalje, sve koji je to tako kao neki moderna verzija ovoga Supermena, ide, spaša ljudi iz mećeve, radi. Tako i onda ljudi vole tako ponekad, nemate ništa drugo, oni odigraju, posebno što se igra na ovaj sentiment ljudi koji su gubitnici tranzicije. I to su već ljudi koji su jako izgubili zadnjih 20 godina i on sad obećava recimo da će mnoge stvari promeniti dosta brzo, ali Srbi su se više puta opekli na tu olako obećenu brzinu, posebno na brzinu. I onda dešava se da je dobio čovek, odnosno više je dobio čovek nego da kažem njegov pokret, jer Srpska napredna stranka nije još uvek partija, to je jedan pokret, više nezadovoljnika i tog nezadovoljnika, ovih hronični, da tako kažem, ovim svim teškoćama tranzicije. I onda samo se desi jedno bolno otrežnjenje. Ja sam to večer rekao, već kad smo videli da su rezultati onako enormno, da kažem, visoki za naše uslove, da su faktički pometene sve opozicijne, alternativne i druge neke grupacije. Ja moram da budem iskren da sam tad, i zato jeste, ja se pridružujem gospodinu Vukdanoviću, to je jedno, da tako kažem, pasivističko, pesimističko i priči. Ja sam to večer mislio da će, zahvaljujući tome što jedna partija dobila faktički 2/3, da će ona odmah promeniti ustav. Jer Ustav je u mnogome kočica, kad gledamo uopšte, Ustav je jedan jako loše skrojeno odelo za srpsku demokratsku priču. Ja sam mislio da će se to iskoristiti. Međutim, krenulo se pričom, ovo uzgled nije tačno da su odmah počela smanjenja plata. Smanjenja plata su faktički podnela i penzija od nedavno. Više tu bilo neke priča, jer bi ja samo posvetio da je na svaku gromopucateljnu izjavu predsjednika ili vlade dolazilo dva koraka nazad, kao onoj nekoj priči. Mi smo imali priču da mi recimo treba da povećamo, da treba da smanjujemo budžet tako što ćemo uraditi taj i taj način, a onda smo recimo u junu i julu godinu primili 3700 novi ljudi u državnu upravu. Tako da će ovi efekti ovoga smanjenja biti poništeni. Druga stvar, mi smo imali isto tako da, to ćemo verovatno i kasnije raspravljati, da je Ustavni sud recimo se odglasio nenadležnim na mnoge inicijative, recimo još uvek nije inicijativa o tome da li su penzije mogle budu povećane, nije doneta i tako dalje. Donošene su neke odluke koje su više imale, kako da kažem, više su ličile na štrebersko prepisivačku neku politiku uslovljenu od međunarodnih ovih, kako se zove, finansijskih institucija, nego što je to nešto što možda,
je politika uzgred u Evropskoj uniji, baš sad kad pričamo, definitivno se pokazala kao da je zaklala privredu svih zemalja, gde se išlo u tu... Ali dobro, o tome ćemo kasnije, da li je Evropska unija tražila ili MMF da se smanje plate, o tome ćemo kasnije, ali ovo je gospodin Bogdanović dobro rekao, dakle, i koleginica je počela sa onim snegom koji je nas iznenadio u februaru, ali posle tog snega su usledili ovi izbori o kojima govorimo i onda smo kao svi nekako očekivali, ili ne svi, neki su očekivali da ćemo zaista krenuti snažno u te neke reforme, onda su počeli da nam govore i predstavljaju neke gradove na vodi, Beograd na vodi, da nam pričaju o brzim prugama i nekako, da li vi verujete da su ljudi zaista verovali da će ova godina onda biti bolja posle onog snega? Koji nas je iznenadio. Noća, ako se sećate, bio vaš gost i kako su počeli da stižu prvi rezultati, bilo je jasno šta će da se dogodi. Ali ovo što kaže Duško, taj neki, s jedne strane, optimizam, a sa druge strane, fatalizam te noći i jedna generalna karakteristika našeg naroda, Srba pre svega, a to je da obožavaju pobednike. I sad se dešava da niko nije u stvari analizirao da je zapravo ishod tih majskih izbora jedan veliki poraz. Što naš narod kaže, demokrate i te partije oko njih su imali i nož i pogaču. Imali su sve moguće po vertikali institucije vlasti u svojim rukama, medije u apsolutnoj kontroli i dogodio im se takav fijasko. Ja mislim da je trebalo analizirati zbog budućih političkih izbivanja u nas na koji način su se tako su navratili demokrate i zašto su tako izgubili već dobijene izbore. Ako se sećamo i dve godine ranije, kada je bilo gotovo izvesno da Tadić ponovo osvaja predsjedničku fotelju, pa je u drugom krugu se dogodilo to što se dogodilo. Dakle, meni možemo da govorimo i da odgovorim i na to vaše pitanje, ali za mene i dalje odjek cele priče ostaje taj ogroman pad i gubitak na izborima dve godine ranije. Tako da mi se ovo čini samo kao jedan normalan sled, što bi rekao Meša Selimović, naš narod prezire gubitnike, a mrzi pobednike. I sad mislim da će lagano, da će ova 2015. biti godina jednog žestokog otrežnjenja. Da, ali ovo što je gospodin Bogdanović rekao, dakle, jeste utisak ovo da je Srpska napredna stranka osvojila više od 58% glasova, ali Demokratska stranka je doživela ogroman krah na ovim poslednjim izborima i to jeste jedan snažan utisak u ovoj godini. Pa vidite, mi imamo više stvari zbog čega ljudi izlaze na izbore ili da ne idu. Ipak je na ovim izborima u martu 60% ljudi glasalo. I kad pogledate veliki broj ovih, da kažem, protodemokratski, evropski, neki liberalni glasači, uopšte nije izašao na izbore. Prvo, zato što su svesni da deo krivice za ono što se dešavalo stoji na njihovim partijama, što je objektivno. I uopšte ovo rodno mesto Srpske napredne stranke jeste loša vladavina Demokratske stranke. Nisu oni ušli, znate, ono, da su oni sad se odrekli, pojavili negdje iz vasione i došli. Oni su sedeli nekoliko godina, oformili svoje, da tako kažem, biračko telo, ukazivali su na grešaka koji je bila previše u vladavini Borisa Tadića i Demokratske stranke, jer Boris Tadić sad zamaskirao u neku drugu partiju, kao da nije on kriv za to sve što se dešalo. Ostalo, on je na manje od mjesec dana izašao iz svoje stranke, znate, to je malo jedan potez koji, znate, ljudima može ovako da zamiriše i na nešto loše, da ne kaže nešto. To je malo jedan potez bio, da kažem, loš. Ali da ne bi išao toliko daleko, vi imate francuski predsjednik, svojevremeno veliki političar, Mitterrand je govorio, nije problem u političarima koji obećavaju, problem u ljudima koji veruju. Znate, vi u situaciji imate da otprilike, barem od 2000. godine, ako uzmemo da ta prva Đinđićeva vlada koja je završila tako kako je završila jedno fatalistički isto, koja je metkom zaustavljena u ostvarenju svojih ciljeva, vi imate da svaka druga vlada dolazila u stvari da rešava
kosovsko pitanje da rešava pitanja Vasione, Nebeske Srbije, široke podruge, koje god hoćete Srbije, samo nije rešala pitanja realno živujući ljudi koji žive u Republici Srbiji. I a da li sad ova vlada rešava? Ne, pa ova vlada, pa ja sam rekao pitanje. Da ova vlada liči kako se zove na poslušnog štreberskog đaka, kako se zove Evropske unije, međunarodnih ovih monetarnih institucija, nije toliko ličila na štrebersku, pošto očigledno da smo od Rusa dobili čušku i to neverovatno i pitaju da ćemo se uopšte, još se teturamo, ja mislim, u nokdaunu je ova vlada još od tog ruskog ovoga, ja bih rekao sad već nokauta, bez obzira na te lepe parade i sve to što je bilo. Ona u stvari pokuša, i to stalno pokuša reći ljudima koji žele da pričaju o politici. Pričati o politici znači pričati o parama koje slevaju budžet. I ako vi stalno govorite samo da je budžet problem, onda je očigledna stvar da vi s politikom veze nemate. Budžet da bi se napunio mora da postoji neka osnova iz koga se on puni. Ako vi u Srbiji već 25 godina imate proces dezidentalizacije, ako vi imate da niko nije napravio, recimo, ja imam kao, evo, amater ekonomista, uložite ovaj godišnje nekoliko milijardi eura u poljoprivredu u Vojvodini, em ćete 100.000 ljudi zaposliti, em ćete za godinu dana 50% sanitirati problema sa budžetom. Ali ko sluša ljude koji pričaju o ekonomiji? Jel to nisu isplativo? Druga stvar, malo pre ovo već jednu fatamorganu moramo ovu političku razbijati. Za toliko koliko treba da budu efekti smanjenja penzija i plata, da se selo i pretreso budžet od prošle godine, kakve su gluposti plaćali u budžetu, uopšte ne bi morao da navučeš bez par stotina hiljada ljudi, par penzionera preko miliona. A sam to htio da kažem, da mi stalno pričamo, i to jeste, mi smo izgubili godinu nadmudrivanja, ko je najjači, da ne kažem šta smo merili. I ko je ovaj... Ne, ali samo slušajte, ali mi imamo tu priču, srpska politička scena već 25 godine ima jednu vrstu merenja koja deca nekako do 15 godina, posebno muške, završe s 15 godina, znate, to je ta priča. Ali niko nema ovu, kako se zove, jednu politiku koja će zaposliti ove ljude koji nemaju posla, nahraniti gladne. To, znate, morali bi se možda vratiti par hiljada godina u istoriju i reći šta jeste politika. A ovo, boga mi, ono je politika. Ali ono na što smo zaboravili, evo, čak i u prilogu, da negde u januaru, koliko se ja sećam, ove godine je Srbija dobila status kandidata za priključenje eventualno Evropskoj uniji. Međutim, šta se umeđu vremenu desilo, gospodine Bogdanoviću, gospodine Radosavljeviću? Dakle, mi smo dobili taj status kandidata, vi ste tu spomenuli Rusiju, kao da smo nešto više u fokusu imali Rusiju ove godine, posebno kad je održana ona parada, ali šta smo mi dobili od januara do, evo, danas, 26. decembra, tim činom da smo postali da smo dobili status kandidata i da smo započeli pregovore o poglavljima sa Evropskom unijom? Nažalost, ova godina je etapa za etapom nešto što je zapravo imitacija života. Imamo taj datum koji sam po sebi zapravo ništa ne znači. Onda smo imali tu snežurinu veliku, pa smo se borili protiv snega, onda su došle poplave, onda posle to, ili pre toga izbori, pa poplave, pa onda konstituisanje vlade, sad u januaru nas ponovo čeka, jel da, neka rekonstrukcija, i stalno tako neka imitacija života, nikako, ja bih voleo stvarno da tako mogu da se sučelim, recimo, sa gospodinem Vučićem, kojeg ja inače zovem kancelar, njegova vladavina je potpuno kancelarska. A nije po ustavu našem, je li tako? Ne, treba da vidimo šta je to ako isključiš to. Sanirali smo sneg, pa smo sanirali poplave, pa smo dobili datum, pa da li treba priznamo Kosovo ili ne treba, pa onda ta šizofrenija u samom vrhu, te dve vertikale koje postoje, jednu priču vrti predsjednik Republike, drugo kancelar, tako da je meni onda naravno to skidanje plate i penzija stalno neka imitacija života, nikako da se uhvatimo za nešto, kažemo, e, to je činjenica sa kojom možemo biti zadovoljni u protekloj godini. Sama varijanta da smo dobili datum, to mi liči na onaj poznati škotlanđanski vic, kad škotlanđanin kaže dečaku svom, ako budeš dobar, vodit ću te, da gledaš kroz izlo kako druga deca jedu kolače. Da. Šta znači? Toliko je prepreka. I kad malo čitate stranu štampu i neke inostrane analitičare, naročito recimo Nemce, Holanđane, na primer,
Pa to je toliko jasno da oni ne računaju na nas uopšte. I da je to samo jedna... Da li mi uopšte računamo na nas? Da li mi uopšte želimo zaista da postavimo? To ne znam, sad je izašlo neka nova demoskopija koja je kao prebacili smo 50% tog evroentuzijazma. Ali u suštini nemamo prave analize. Mi bi morali da vidimo šta je to što recimo čini Evropsku uniju u zemljama osnivačima, pa onda u onom prvom ili drugom krugu zemalja koje su primljene, a šta to znači recimo za jednu Bugarsku, za jednu Rumuniju, za jednu Mađarsku, za jednu Slovačku, gde su naše vodilje, šta to mi u istinu očekujemo od Evropske unije i koliko smo svesni da mnoge zemlje, evo sada ja manijakalno gledam televizije naravno, uključujući i ove iz regiona, Hrvatske naročito, sad malo, čak i u ovoj predsjedničkoj njihovi debati se pojavljuju glasovi, pa ne, Srbija i kad dobije poziv, onda ćemo i mi da se pitamo, jer i naš su Slovenci isto malo ručna i tako da. Uslovljavali, da. Ali ovo što ste vi rekli, dakle, imitacija života, ali šta ne bi trebalo da bude, gospodine Radosavljeviću, imitacija života? Vi ste spomenuli ove države koje su već članice Evropske unije. Dakle, mi smo u januaru dobili taj status. Znamo kako su Slovačka, Slovenija, na primer, Češka, iskoristile taj put do Evropske unije. Dakle, koliko su one uspele da svoju zemlju izgrade ili da podignu na viši nivo zahvaljujući tim nekim predpristupnim fondovima koje nudi Evropska unija. Da li mi o tome uopšte govorimo u Srbiji? Da li smo mi nešto uopšte iskoristili? Da li su nama rekli iz vlade neko, da li nam je predočio, da li je Srbija nešto od januara do današnjeg dana iskoristila od onog što nudi Evropska unija? U tom predpristupnom. Pa ne, vi kad pogledate ovde, pravi interes srpske političke elite, bez obzira ko je u kojoj stranci, nije da će se uđe u Evropsku uniju. Čak i kažu ovako malo, onako metafizički se priđe, nije najvažnija stvar ući u samo Evropsku uniju. Važno je prilagoditi se tim nekim normalnim pravilima koje postoje. To je kao kad idete u Evropu i hoćete igrati Evropsku ligu u fudbalu, vi morate imati stadion, morate imati slačionice, morate dobar tim imati. To mi u principu niti infrastrukturi imamo, znači niti imamo stadion, to se zna kad izađemo, niti imamo nešto drugo. Ali ovde je još jedan problem da se ovde Evropska unija shvata još uvijek kao švedski sto. I onda vi vidite, recimo, kaže, pod pritiskom kao Evropske unije, što naravno nije to istina, nego oni ti kažu, kod nas je organizovan život ovako, pa vidite šta možete. Mi recimo zovemo taj nesretni zakon o notarima. I vidi se da taj zakon u stvari nije upripodobljen sa Evropskom unijom. On ima većinu ovih članova kao što ima i neki zakon Evropske unije. I on će na nekom površnom gledanju iz Evropske unije proći. Ali njima ne pada na pamet da ćemo mi tamo staviti u zakon, recimo, monopol za određenu grupaciju. I onda se i desi ovo što se desi kod nas. To sam uzna sa najnovije. Po zakonu o ovome, kako se zove, kad se pravi zakon o medijima, Bogdanović je više iz medija pa ta priča, nikad nisi rekao ljudima, svaka država kad pravi određene zakone sa Evropskom unijom joj naglasi da je nešto specifičnost njena. Naša specifičnost su bili recimo lokalni ovi mediji, zato što su oni posebno u Vojvodini imali tu, kako da kažem, crtu očuvanja nacionalne osobenosti pripadnika određenih manjinskih zajednica. I ti, niko ne ode tamo da kaže, zato što recimo kod nas nemaš saradnje vlasti. Bar recimo republička vlast neće u kontinuitetu, bez obzira što je, da ne bude sada je to sad ovadašnja. Sadašnja republička vlast neće da priče sa vlašću u Novom Sadu, zato što novosadska vlast je sada, odnosno pokrajinska vlast je u rukama Demokratske stranke. Ali gle čuda, nije htjela ni prethodna, kad su demokrate bili gore svojima. I onda čovjek koji je ministar bio Demokratske stranke, on ne gleda kako je zakon pravljen i on ne skrene pažnje, kaže, slušajte ljudi, mi imamo u Vojvodini jedno bitno pitanje nacionalnih zajednica i tako dalje i tako dalje. I donese se neki zakon, kaže, potvrdila ga Evropska unija, to ne, to dođe neki ćata verovatno koji se bavi tamo. Isto poslimo kao kod nas u ministarstvu, pogleda zakon usvojen, ima formu, možemo, molim lepo. Jer Evropska unija ima različite oblike ponašanja u različitih državama i ne postoji taj evropski standard. Međutim, ono što je bitna stvar, što je bilo najbolja stvar da uspojimo Evropske unije, to je recimo koncept vladavine prava i to je recimo pravosuđe. A gle čuda, tu imamo najveće probleme. I stalno se ljutimo kad nam neko dođe i kaže i pozivamo se na kraju šta je specifičnost. Šta je naša specifičnost? Da neko iz vlasti, bilo koje, nazove predsjednika suda i da kaže donesi takvu odluku. Pa specifičnost, evo sam reći šta je ove godine specifičnost, ono što je meni dalje užasnulo. To je veliki broj najava hapšenja preko televizije.
To u nijednoj zemlji... Oni to smo imali prošle godine, znači to samo produžetak onog što je počelo... Boga mi, ono je baš to malo eskaliralo, vidite, vidite, pogledajte nešto. Mi smo zaboravili jednu stvar, izvinjam se, ove godine. Štrajku advokati, oni kažu, oni su u protestu. Štrajku advokati, 3 meseca. Za to vreme se ljudi hapse. Koja je njihova pravna, recimo, zaštita dok su u pritvoru, da li mogu biti saslušani, da li... To su sve pitanje koje, evo sad, Ustavni sud još neće da odgovori na ta pitanja, o Ustavnom sudu možemo i kasnije reći, ali mi imamo situaciju da su ljudi neprimereno dugo u zatvoru. I ranije su bili, ali možete sad tako zamisliti kad nema ni advokata, kad nema ovoga. Da li mi sami sebe, a ja nisam siguran da neka od hapšenja u zadnje 2-3 meseca nisu bila malo i politički orkestrirana, da se iskoristilo čak i to što advokati štrajkuju. Znate, moramo napraviti i zakone i pravosuđe koji će nam odgovarati i kad smo na vlasti i kad smo u opoziciji. To ova godina flagrantno pokazala. Ajde, prošla godina smo mislili da je to još deo, to je priprema za izbore bila. Ali ušli smo u postizbornu fazu. Znate, ovo stanje učenja upravljanja državom previše dugo. Ali ja se izvinjavam, ja se ponovo vraćam na ovo pitanje koje sam i vama postavila, pa mi baš niste dali ovaj konkretan odgovor. Dakle, mi smo sada u poziciji da iskoristimo ono što nudi Evropska unija, što su iskoristile države koje su već članice, pa i Hrvatska koju ste vi spomenuli. Ali mi sve vreme u ovoj godini govorimo o tome kako će nam Arapi pomoći da pravimo Beograd na vodi, kako će nam, ne znam, Kinezi pomoći i pomogli su nam, jel tako, da napravimo ovaj most koji se nedavno otvorio, pa brze pruge do Budimpešte, opet Kinezi. Rusi, ono što smo već konstatovali negde zajedno, da smo možda mnogo očekivali od Rusa, a nismo ništa dobili, a organizovali smo im paradu. A gde ste to pročitali da će nam pomoći? To su ugovori, nisu to pomoći. Nama tako vlada predstavlja. Ali zaista mene zanima i vas, gospodine Bogdanoviću, i vas pitam, dakle, šta mi od Evropske unije o kojoj sve vreme govorimo... Miro, otiđete kući i recite da vam je prijatelj pomogao sa 200 maraka da preživite. Šta će reći neko u kući? Kakva je to pomoć? Ajde da se ne varamo više na te fazone. Nisu to pomoći. To su krediti, aranžmani, recimo kao za Srbije. Zašto, gospodine Bogdanoviću, izvinite, zašto onda uzimamo kredite, a ne koristimo ono što Evropska unija nudi za projekte sa kojima mi treba da apliciramo dok smo u tom predpristupnom putu? Postoji američka izraz, gotovo poslovica, ne postoji nešto što se zove besplatan ručak. Dobro. Ti platiš ulaznicu, rekao je Duško, švedski stomitosa, tako doživljamo, otići ćemo pa ćemo malo ovaj autoput napraviti, pa ćemo, ne znam, 3 fabrike podići, regulisati ovu užasnu mrežu zapuštenih kanala i tako dalje. Pre 2 dana, opet u ovoj predizbornoj hrvatskoj priči, oni su napravili saldo za ovu godinu gde su 5 miliona dolara u minusu. Više su uplatili nego što su iz tih fondova izvukli. Mi nikako shvatimo da Evropska unija je jedna ozbiljna tvorevina, pre svega bazirana na zakonima, i da tamo sve mora da funkcioniše, što bi opet rekli Amerikanci, by the book. Tu nema prevara, nema naših balkanskih varijanti preko Male Krsne, ne. Ti moraš da vrlo precizno aplikuješ, da to tamo neka komisija odobri i da to dobiješ. E sad, to pre svega zavisi, odnosno je korisno za one koji su već članovi. A mi koji smo tu negde na trećem repu, apsolutno nisam siguran šta mi tu u suštini ozbiljno možemo da izvučemo. Tako da nam ostaju te priče bajkovite. Beograd na vodi, ne znam, tako neke stvari koje u tom potpunom haosu uz železničku stanicu i to priobalje Save i Dunava. Šta će u suštini nama učiniti da Beograđani pre svega bolje žive? Jer neka priča o metrou, ja ne znam da ste skoro bili u Beogradu, potpuni saobraćeni haos. Ljudi putuju sada kao Japanci po 2,5 sata na posao, s tim što oni pređu jedno 200 kilometara, a naši Beograđani 15 ili 20. Dakle, to su te priče koje mi moramo da se vratimo, rekao tu
konstrukciju imitacije života, da počnemo da živimo život, da nam konačno ta vlada i ovo što je Duško rekao, mi moramo da pravimo institucije koje će da žive i iza krivine, kad dođe druga i treća vlada. Pa zamislite se da se u ozbiljnim zemljama ozbiljne demokratije u sve minuse koje imaju i Velika Britanija, Amerika ili ne znam zemlje Beneluksa, kako dođe nova vlada, onda se menjaju osnovni zakoni, sve idu iz početka, stavljaju se slike novih lidera i sad ponovo učimo pesmice Nekom se kunemo, jel? Da, ali evo već kad smo spomenuli da vladu i parlament, gospodine Radosavljeviću, kakav je vaš utisak? Dakle, kakav utisak ostavlja pre svega parlament, evo ovih poslednjih dana kada se usvajao i budžet i kada se donose ipak vrlo važni zakoni za funkcionisanje države? Dakle, mislim tu i na poziciju i na opoziciju. Dobro, i pretpostavljam da gledate. Ponekad. Imate vremena. Pa ponekad gledam, zato što jednostavno mi je jasno kako parlament radi u Srbiji, tako da nema tu neke velike, kad si na vlasti i hoćeš da suzbiješ po svaku cenu, svaku suvislu diskusiju, a često, vi morate znati po prirodi stvari, od opozicije uvek stižu pametnije stvari nego od vlade. Vlada silom uvek, ona ima argument sile, jednostavno, na kraju nekog će izglasati i to. Znači, prema tome nema tu ništa nova. Novo je samo to da ljudi koji sede u vladajućoj većini u Srbiji, još uvijek u parlamentu ne mogu da shvate da su oni 2,5 godine, skoro 3 već na vlasti. I da ne može se stalno kukati na prošlost i sve živo, jer 3 godine je u svakoj zemlji već dosta veliki period gde prve i opipljivije stvari bi morale da se vide. Vlada luta. Vlada se sakrila iza hiperaktivnog predsjednika vlade, gospodina Vučića. E to da razjasnim, ako može, izvinite što vas prekidam. Gospodin Bogdanović ga je nazvao gospodina Vučića ovaj kancelarom. A i mi ga sve vreme zovemo, čak i kolege novinari, premijera. Ali ja koliko znam, po našem ustavu mi nemamo premijera i premijer nema tu ulogu kancelara, on je predsjednik vlade. To ja davno svima objašnjavam tako, ali to je druga priča. A to jeste razlika velika između kancelara i predsjednika vlade. A jeste, zato što svaku njegovu odluku mora, recimo o razrešenju ministra, mora da izglasa Skupština. Skupština će to uraditi, ja mislim kako sad stoje stvari, vrlo lako. I vi ste vidjeli, čak jedna porazna anketa govori da predsjednik, ako bi izašao hipotetički iz ove stranke, da bi 80% birača izašlo za njim. To nismo videli ni u Miloševićevo vreme. Ali to nije moj problem. Problem je ova priča da vlada generalno nema kompas u ekonomiji. To je ono što mene brine. Ako nemaš kompas u ekonomiji, ti možeš sad na brzu ruku nešto malo skrpiti budžeta, imaćeš problem kasnije sa punjenjem. To je njihov problem. Ali mi imamo ovu priču. Ja sam rekao, pa ste vi rekli, odgovaram ja vama, ne pitaj iz Evropske unije, samo je problem neke druge vrste. Ne može se u ovom trenutku sad već u republičkoj administraciji radi preko 32.000 ljudi. I zašto? To je sad odgovor. Zašto mi ne možemo da napravimo, da apliciramo ni za jedan program predpristupni u Evropskoj uniji? To je zato što imamo 32.000 ljudi koji sada, kad im se uzme 10%, će biti generalno bedno plaćeni. Odnosno, bit će mnogo. To što će neko reći da je 500-600 euro u ovoj zemlji plata, to nije. Kad diplomirani pravnik, ekonomista ili neko drugi koji radi u republičkoj vladi, on bi trebao za 500-600 euro mesečno da sprema ove projekte koji će koštati par desetina miliona eura i tako dalje, i da ide tamo i da pregovara i sve živo, a neko će mu gledati da će mu uzeti 10-15% od dnevnica. Neće, to gospoda se predstavlja. Tu vrstu republička vlada je od 2006. do danas se uduplala. I mi ne možemo onda pričati, znači, bedne su plate ljudi koji će raditi u republičkoj upravi, javnoj administraciji, oni neće praviti te programe koji će biti vrišteći, 10, 15, 20, 30, to ide do milijardu eura, te programe, i radit će čovek za te pare. Ne. Zato se ide na komercijalne kredite, jer tu svako može, može posrednik da se ugradi, može direktor da se ugradi neko iz ovoga. Znači, to je konkretan odgovor. Konkretan je odgovor, zašto se ne radi? Zašto mi ne apliciramo za nešto što nam Evropa nudi? Pa ne možemo da apliciramo nešto kad se tu u programu Evropske unije vidi da tamo nema provizije. I znamo da su države Slovenija, na primjer Slovačka, ne znam koliko, preko 60-70% tih sredstava koje je Evropska unija nudila. Prve godine kada je ušla u Evropsku uniju, Bugarska je povukla 400 miliona eura za poljoprivredu. I ti 400 miliona nestalo ko jaje s groba. I onda su njih pitali iz Evrope, gde ste vi to utrošili, oni su rekli, šta vas briga? Bugarska više ne dobija sredstva za poljoprivredu. Znači, prešli ste vi na, to su ljudi, oni stranci, oni ti prvi put daju na tvoj zahtev, e sledeći put dođe ovo, sad oni traže direktno, da oni malte neposredno korisniku isplaćaju, pošto oni znaju kakva je situacija kod nas, a i mi znamo kakva je situacija kod nas. Pa vi imate, mi živimo u gradu koji za zadnjih 8 godina, bez obzira ko je bio na vlasti,
Nijemo ni jedan projekat prema Evropskoj uniji. Da. A hvalimo se kako smo mi ovde centar, znate, Vojvodina, Evropska lokomotiva, razvoj. Pa nijema, znate, vi ovde, najlakša stvar je kako da upravljate Srbijom jeste da razrežete namet na vilajet na svoje ovo, kako se zove, stanovništvo. Što ste vi truditi prema Evropskoj uniji, prvo morat ćete staviti ove ljude koje ste morati platiti, dobro, neće, znači, da 506 eura neće raditi. Pitanje da će ti neko pisati projekt da mesečno zarađuje 2000. A čim 2000 eura ti njemu daš mesečno, onda će iskočiti u raznim televizijama, pljačka, državu, videli ste, to je kod nas nacionalni sport, jedne godine te vole, a sledeće godine, pa videli ste sa ovom ekipom neka koja je došla, tih mladi poletni ljudi, koja je došla sa Vučićem pre jedno dve godine, čim su prvi put nešto skliznuli, odmah su počeli, recimo Saša Radulović, čim je on nešto rekao protiv vlade, odmah su mu našli to, a oni to radi još pre nego što ušu u vladu. Znači, neće vam ući neki ekspert u vladu da radi to i to, prvo za malu paru, jer retko će neko doći da kaže da radi to zbog zadovoljstva, pa ne znam, benefita, pa zemlja, pa orden junaka socijalističkog rada. Neće, ali moram onda biti jasni i reći zašto to nema. Ili ćemo angažati neke agencije koje će to pisati za vladu, pa će to raditi, ali vlada nema kapaciteta da odrađuje posle za Evropsku uniju. To već vidimo. Pa mi nemamo formiran pregovarački tim za Evropsku uniju. Znate, to su neke stvari koje mi po oblastima još uvijek nemamo to sve definisano, a s druge strane, možda je to i dobro, pa mi nismo ni počeli pregovore, znate. Mi za sad imamo samo screening. Tako da te pravi pregovore, mi nećemo dobiti, jer pravi pregovore su opet vezani i za Kosovo, ali ne samo za Kosovo, i za Kosovo, i da se vide efekti budžeta, i da se vide efekti neke reforme, ali... Ali dobro, zašto onda, gospodin Bogdanoviću, stižu pozitivne ocene iz Međunarodne zajednice, iz Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država? Bar se nama tako to prezentuje i prenosi, da predstavnici Međunarodne zajednice hvale aktuelnu vlast u Srbiji. Pa ne bih baš bio sretan da sam u kancelarskoj fotelji, pa da imam tu vrstu podrške, pre svega što ona bar implicite govori da sam jako poslušan. Dakle, da igram onako kako mi se svira. Druga stvar, mi moramo znati da smo više od 20 godina bili u svetskom budžaku. Mi smo bili prokazana kasta, oni nedodirljivi u Indiji. I sad lagano idemo ka nekom normalnom svetskom društvu, pre svega evropskom, sa nekim novim ponašanjem koji sugeriše i kooperativnost. Ali pogledajte to objektivno, ko nas hvali. Nas hvale uglavnom ambasadori ili ovaj gubernator britanski koji je tu. Dakle, u ozbiljnim zemljama koje smo mi nekada bili, šta god, neko misli o staroj Jugoslaviji, čak je postojala jedna anegdotska varijanta koja je opet mogla da se ovaploti i kroz izvesna događanja, odnosno ono što se dogodilo, da je pre američko-sovjetskog samita jedan i drugi predsjednik su se videli sa Brozom. To je nama ovako delovalo kao, jel da, bili smo prepuni sebe kao mala nacija, ali je činjenica da je to negde zabeleženo. Ali sad kad vidite nama uglavnom, te pluseve i minuse daju ambasador. Dakle, ambasadori vode računa o našem ponašanju. Mi još nismo došli do te prve odlučujuće lige da, ne znam, naš kancelar razgovara sa francuskim, sa britanskim, ali ne ovo poseta, to se podrazumeva, nego neke uzbiljnije stvari. I onaj kineski premijer i... Sve je to u redu. Ali ta tete-a-tet priča koja je u suštini ključna za svaku diplomatiju, još ja ne vidim. Još nama packe daju, vidite kako je sad se gungula digla oko ove primetbe nemačkog ambasadora. A ja nešto duže pamtim i znam kako je izgledala spoljna politika nekadašnje Jugoslavije, pa mi nismo ni znali imena tih ambasadora, mi koji smo bili kao nekakvi fahmeni, sem nekoliko. Vorena Cimermana znali smo, ne znam, ruskog i to je to. Sad nama svako malo po neki ambasador ima neke primetbe. Tako da bih to sa određenom dozom i skepse i neke zagrade primao. I kad nas pali, i kad nas kuda. Ali jednostavno ulazimo u društvo normalnih.
I želite nešto da kineski dodate? Kineski predsjednik vlade ovde bio zato da reši pitanje kineskih ekonomskih veza sa srednjom ovom istočnom Evropom. I to oni svake godine rade. Prošle godine su bili u Poljskoj, ove godine su u Srbiji, sledeće godine pita gde će, i to je Kina jedna ozbiljna zemlja koja se jako otvara i jednostavno sa Kinezima moraš računati kao sa jednom svetskom ekonomskom silom. Što se tiče, Putin je bio, nedugo posle toga nas je oladio, najstrašnije. Prvo... A mogu samo da vas pitam, ovo je to pomeranje datuma, mi pripadamo tu, možda je samo ovaj... gospodin Radosavljević, malo mlađi od nas dvoje, dakle, pomeranje datuma oslobođenja Beograda da bi se ta parada organizovala kada dolazi Vladimir Putin. Slušajte, evo, pa sad je rekla Butanović malo pre jednu priču, nisam ni puno, baš toliko mlađi od vas, možda nisam toliko gledao, ali ja se sećam kad su Titu dolazile strane delegacije, one su se vozale njegovim Mercedesom po Beogradu. Mi smo imali situaciju gde Putin došao i primio Tomu svoja kola. Znači, on nema poverenja da će mu bezbednost biti u Beogradu na visini. To neko nije vidio. To je velika uvreda za domaćina. Samo mi smo spremili da primimo Putina i 4 dana ranije i sve živo da bi nešto ugolio, ali Putin je opet video, slušajte, turska ekonomija je ekonomija koji 5-6 koji se najbrže u svetu razvijaju. To je jedna poletna mlada zemlja, to ljudi kod nas ne znaju. Mi imamo stalno te neke priče preko valda, gledamo ove filmove pa su nam dosadili ili nešto drugo. Oni su među prvi 10 svetskih ekonomija. Oni imaju 30-40 miliona mladi ljudi koji su spremni da uđu. To je takva armija rada koju retko ko ima na svetu. Mi opet imamo staračko stanovništvo, oni uglavnom imaju mlado. Znači, šta je on odlučio, ovaj Putin? On se sarađuje sa Turskom. Ali moramo pogledati jednu priču. Mi ne možemo da uđemo u Evropsku uniju zato što deo političke elite kod nas ne želi da izgrađuje takve institucionalne politike. Nama je idol Putin. Putin je jak čovjek. Ali mi zaboravljamo da Putin ove godine uradio nešto što je kontra naših dugoročnih, spoljno-političkih, kako je god hoćeš interesa, Putin je anektirao Krim. Na taj način, apsolutno, kako se zove, više nema ko da priča kredibilno o Kosovu. Mi smo do sad mislili, ali on je s tim anulirao ovaj nama. Ali ja ne ulazim u toga, ima ljudi koji poznaju Putina, koji će to opravdati sve njegovo. Ideal vođenja politike za mnoge ljudi u Srbiji su Putin i Erdogan. Berlusconi više nije toliko popularan, a njih dvojica su ljudi koji u Evropi su, kako da kažem, dosta prepoznati kao autoritarni tipovi. Evropa na takvim tipovima, kako da kažem, takvim tipovima političke ličnosti ne gradi svoje ovo, kako da kažem, svoju ni budućnost, a posebno sadašnjost. Dobro, gde je tu naš predsjednik vlade? Pa, slušajte, naš predsjednik vlade za sad, za njega ne mogu da tvrdim, ali ja mislim da je, ovako figurativno rečeno, da svi ljudi kad vide Tomu Nikolića, kad njemu iz novčanika ispadne Putinova slika, da oni posle toga malo se lecnu, znate. Ja kažem, ti u politici možeš imati svoje idole i tako dalje. Ali isto tako moraš znati gde ti je, kako da kažem, ekonomski, politički i svaki drugi razvojni interes svoje zemlje. Nama, mi smo sa svih strana okruženi Evropskom unijom, ako ćemo tako, Evropskom unijom i NATO. Ako ćemo tako računati, onda nije teška ova, kako se zove, neka teška, nije neki veliki rebus da vidimo gde bi trebali da se okrenemo. Imajući u vidu i potrebe ljudi i tako dalje, i tako dalje. Pitajte šta je ko dobio od ovih zemalja koje su ušle u Evropsku uniju. Dobili smo mogućnost da njihovi mladi ljudi, barem ništa drugo, idu da uče, da saznavaju iskustva, da rade i da deo ti iskustva donose na nas. Je li to malo? Nije to uopšte malo. Plus još neke pristupne fondove, plus da vidimo ta meka moć Evropske unije, to bi već bilo dosta da gradi svoju politiku. I u toj situaciji mislim da bi mogli malo da se okrenemo, a čuvati svaku vrstu političkog, ekonomskog i svakog drugog interesa i sa Rusijom, i sa Kinom, poštovati sve ono što poštuju zemlje Evropske unije. Pa nemojmo misliti da Holandija nema izgrađene odnose sa Rusijom. Pa jedna Savezna republika Nemačka ima izuzetno ove paralelne specijalne veze sa Rusijom. Nije to, ali moraš znati šta ti je bliže o ekonomskom, socijalnom, političkom i svakom drugom smislu. A pošto to kod nas nemaju, odnosno ne da nemaju, sve je na vreme to dopre pa idemo ovo. Nego je problem u našoj politici što je na cik-cak. Jedan dan smo ovo, jedan dan naljuce Evropska unija, mi trčimo u Rusiju. Onda nas naljuti Rusija, trčimo u Evropsku uniju. I ispadneš, umjesto da umiljato jagnje dve ovce sisa, a treće se žali da je gladno, mi dobijemo batine od jedne i druge ovce, mislim, to je... Ali ono što... Jedan detalj, kako mi zaboravljamo u suštini, Beograd, doduše, bio je prestoni grad jedne velike zemlje, ili veće bar,
ali 61. smo imali prvi samit nesvrstanih, 89. ponovo, dve ministarske konferencije i 75. odmah posle Helsinkija, zato je izgrađen Sava centar, Kepsovu konferenciju ovde, gde su zaista do dve trećine, kad je reč o nesvrstanom, dve trećine stanovništva i njihovih lidera su bili naši gosti, a kad je reč o Kepsu, onda je opet to jedna priča gde je bila i Amerika i sve ostale takozvane svrstane zemlje. Mi sad dolazimo ovako u jednu situaciju odista male zemlje, kad nam je kancelar u nekoliko navrata se pohvalio kako je kineski premijer čak 4 dana bio u Beogradu. Nekako smo spustili odveć durbini i nisam siguran da insistiramo na nekakvom nacionalnom, bar diplomatskom dostojanstvu, a imamo nešto na što možemo da se naslonimo kao neposredno iskustvo. Da, ono što sam svakako htela da vas pitam, ostalo je još malo vremena, šta se dešavalo u Vojvodini, odnosno sa Vojvodinom? Da li smo možda bili u drugom planu? Mi koji ovde živimo znamo da nismo bili u drugom planu, da je bilo, ako mogu tako da nazovem, nekih igara oko Vojvodine, hoće li se promeniti vlast u Vojvodini ili neće. Evo na kraju činjenica je da je u Vojvodini i dalje na vlasti Demokratska stranka sa svojim koalicionim partnerima, jedan i drugi, obojica ste bili tako deo vojvođanske administracije. Kako ste vi doživljavali sve ovo što se dešavalo oko pokušaja upodobljavanja vojvođanske vlasti? Pa prvo, tu imate nekoliko faza. Nije to bilo ni tako jednostavno. Ja mislim da je iz početka, kako da kažem, imajući u vidu onu veliku pobedu Tome Nikolić, jednu specifičnu vrstu narodnjačke revolucije, da je verovatno u prvim trenucima njima je bilo jasno da ne treba da zahvate vlasti koliko im se pruža, nego koje objektivno mogu raditi, jer nijedna stranka u Srbiji ne može sama efektivno da vrši vlast. To vam stoji dobar, tu ne treba da ujutru možemo objašnjati zašto, nema nijedna stranka toliko kadrova i to se pokazalo u više vlada, koje god su bile posle 2010 da uzemo. Nijedna stranka nije mogla to da vodi. Zato su i bili eksperti, razne koalicije, sve to, ništa nije bilo sporno. Sporno počinje kad se počeo ubacivati i neki drugi činioci u igru. Recimo, vi znate da već preko leta 2012. godine Ustavni sud doneo neke teško, mukom shvatljive ove odluke. Ustavni sud se odjednom se... Prvo sa zakonom o nadležnostima, pa onda i tako dalje. I onda je to počelo da podgreva atmosferu koja jednostavno je postala i ne... Znači, tu se pojavio neki sad faktor koji bi trebalo da bude više faktor stabilnosti u jednoj zemlji, a ne faktor nestabilnosti. Zašto to pričam? Taj faktor nestabilnosti pre neki dan se oglasio nenadležnim za briselske sporazume. Briselski sporazum, zato je rekao ono kad počeo sa svoje neko izlaganje, da sam verovao da će, kako kaže Bogdanić, kancelar i njegova ekipa odmah u prvi 15 dana doneti Ustav Republike Srbije, da bi se baš s tim zaštitio. Ovako smo pokazali da je već ko zna koji put ovaj Ustavni sud, koji je vrlo čudno sastavljen, ali to je sad već druga priča kako je sastavljen, recimo pre nekoliko godina se oglasio nenadležnim da proceni da li predsjednik Republike sme biti predsjednik partije, što je jasno bilo kod dana, odlazio s nenadležnim. Ćutao je prilikom treće kandidature Borisa Tadića i tako dalje. Da. A zanimljiv je slučaj da sad oglasio opet nenadležnim za kosovske faktičke sporazume, gde je rekao da je to politički dokument. Pa nema, ako dokument izvodi pravne posledice, znate, on je derogirao sa struku, nije više sa sebe. Pokazuje da politički. Kako je to veze ima s Vojvodinom? Pa ima velike. Zato što je prvim sa ovim destabilizirajućim ovim odlukama Ustavnog suda Srbije Vojvodina ostala na rešetu. Vi sad postavite pitanje šta postoji od autonomije Vojvodine. To je sad vrlo bitno pitanje šta postoji od ove, kako se zove, autonomije Vojvodine, šta postoji od Ustavni sud, recimo. Nije ni jednog trenutka može po ovome, po službenoj dužnosti, da proceni zašto je, sa svi se hvale, nije Vojvodini dato 7% iz budžeta. Zašto? Pošto nije sad uzeo to u razmatranje, recimo. Mene mrzi da tako piše, ja sam pisao predstavke zaštitniku građana povodom ti 3 dana ove, kako se zove, žalosti, gde su nam zatamnili ekrane. I onda me je rekao, pa idite vi to privatno. Ja neću privatno. Milioni i milioni ljudi su ostali bez tebe znaka, ti treba da me štitiš, zaštiti građana. E, to su iste ove stvari kad Ustavni sud bira šta će raditi i ne može tako da se radi. E, to imamo, znači, i sa Vojvodinom slučaj.
Vi sa u Vojvodini imate slučaj da je neko nezadovoljan što nije promenja vlast. E sad to jeste ključno pitanje. Da li je bitno da li je promenjena vlast ili koji stepen autonomije Vojvodina ima? Šta je zapravo bitno? Evo kad prolazi Bogdanić, pa ću se ja sad. Da. Meni se čini da je trenutni prekid na vezama između Beograda i Novog Sada potpuni presedan. Za vreme Miloševića ovo je bilo derogirana vlast potpuno, imali su ono, prinudnu upravu. Posle 2000. godine, za vreme mandata premijera Đorđa Đukića, gde je Duško bio potpredsednik, usvojen je onaj omnibus zakon. To je prvi put da je Vojvodina krenula ka nekim svojim šinama. U međuvremenu je Zoran Đinđić ubijen, došla je Koštuničina administracija i sad se to sve lagano srozava niže i niže, da ja sad uopšte ne vidim koje su u suštini neke, možda ti znaš bolje, ti linkovi koji postoje između Beograda i Novog Sada. Da li uopšte postoje? Pričati o autonomiji je sad potpuno... Da, da li jeste? Da li je samo suština da li će se promeniti vlast, a šta ćemo mi imati, kakve koristi građani Vojvodine? Ja ću reći nešto Bogu, no. Da. Da se sledeće godine promeni vlast u Vojvodini i da sad uđe Mirović kao verovatno neki večiti pretendent na to Pajtićevo mesto, ja mislim da bi on u mesec dva dana bio jako nezadovoljan šta on može da radi. Jer tu osim ovih kadrovskih, kako se zove, nekih nadležnosti, jer kadrovski još uvijek ima znači postavljenja direktora i tako dalje, i vi znate da pare za školstvo, zdravstvo, za kulturu i tako dalje, one prolaze samo kroz pokrajinski budžet, one se zadrže i odu. To je ono što kaže logička, neka se kuda idu na školama, zdravstveni ustanova, znači to nisu neke pare koje ti objektivno mogu. To su pare možda samo ove koje mogu za fonda. Neko bi rekao, pa može se i s tim administrirati. Ali vi znate da u najsretnija vremena, i to gleda čuda, samo jedne godine kod Koštunice vlade je prebačeno negde oko 5,5% od tih 7. Ne, nikad 7 nije prebačeno. Tako i ove godine vidjeli ste, oni u skupštini direktno kažu nećemo prebaciti 7%. I prave se, znate, ako je 1000 milijardi republički budžet, znači Vojvodina dobije 70 milijardi. To je 7%. A ne možete vi reći, ovo je prihodna strana, pa molim lepo, pa i tu prihodno onda podeli svima kojima si dobio, toliko si našao, a ne ono što ti du. Ali to su već sad neke, te, da ne kažeš šta su to, to su neke manipulacije budžetom. Ali dođe Mirović u vladu Vojvodine i vidi, to što ima kadrovski, to se uradi otprilike za mesec, dva dana. Prvo mesec je direktor muzeja, direktor pozorišta, direktor ovoga, direktor ovoga. Nema to tako puno. Ima malo oko preduzeća javni, tu može neko malo džebane da bude Vojvodina vode, Vojvodina šume, tako nešto, geodetski zavod, ne kažu zavod za urbanizam, tako nekoliko tih stvari. I vi vidite, posle dva meseca vi nešto što da radite. Ti ne zoveš, kaže, alo care, da li bi ja nešto mogu doći, kaže, to ti je sve, pošto imaš to po statutu, to ti je doviđenja. Pa čekaj, smo mi autonomna pokrajina Vojvodine. Piše u Sremu na Tarabi svašta. Znači, nema, suštinski autonomna, Vojvodina nema ni jednu izvornu nadležnost. To su sve prenešene, odnosno ne prenešene, kažem ljudima reći prenešene, to su samo poverene nadležnosti. Nema Vojvodina ništa. Miloševićev ustav je bio, kako da kažem, dobro, bio je dobrobit u odnosu na ovaj ustav. Ali to je ta priča, znate, i onda dođeš u situaciju i počneš da pričaš onako, kao sad recimo u Hrvatskoj su neki izbori za predsjednike. Se predsjednik obeća, on će to uraditi, on nema nikakve nadležnosti. Tako i kod nas dođe, mi slušamo sad neke ministre u vladi Republike Srbije koji su aktivno bavi više politikom nego svojim ministarskim ovim poslom, kažu, zahvaljujući vladi Bojana Pajtića, Vojvodina se srozala. Slušajte, ja bih voleo da se, zahvaljujući nekoj vojvođanskoj vladi, sroza, ne da se sroza, nego, ali da to bude produkt neke vojvođanske, to znači da može i da uspe i da se popre, zahvaljujući. Nažalost, vojvođanska vlada već godinama nema nikakve nadležnosti, osim tih koje su stvarno minimalne, ali to ne znači da zbog toga vojvođansku vladu treba rušiti na ulici, da je treba urušiti tako što ćeš uzgrastiti sredstva koja su po ustavu i tako dalje. Tako i pokušaja, da. Ali približavamo se zaista kraju i ove godine i emisije. Dakle, nekako kad se približavamo kraju neke godine, kažemo jao, samo nek prođe, bila je grozna i onda sa nadom očekujemo tu novu godinu. I sad onako, da li možemo da kažemo da li je ipak nešto bilo lepo i ove godine? Da li se ipak nešto lepo desilo građanima Srbije? Koleginica je spomenula, naravno, to srebro košarkaša za mene. Jeste to događaj, naravno, i sve one pobede Novaka, Đokovića. Da li je to jedino što nam se lepo dešavalo? Samo
u najkraćem, Novak je ponovo broj jedan na svetu u tenisu, Američka sportska asocijacija ga je izabrala za sportistu planete, da, po drugi put. Ana Ivanović je takođe peta, košarkaši su drugi na planeti, Rvač Štefanek takođe, vaterpolisti dalje terorišu sve redom, Filipović je najbolji vaterpolista i sad da ne nabrem. Da. To su te lepe stvari našeg tela. Usput imamo fenomenalne klince koji pobeđuju na svim mogućim olimpijadama znanja. To je duh. Dakle, mi imamo tu osnovnu, kako bih rekao, ružnu, ali kadrovsku infrastrukturu. Treba samo da imamo neko ko će to da ustroji, da imamo pravu vlast, prave relacije prema nama, između neku empatiju, ne onaj jeftini patriotizam, nego da zaista smo zadovoljni što smo na ovom prostoru zemaljske kugle i da konačno pametnim i sposobnim damo da nas vode. Da. Da li vi imate neke pozitivne utiske iz ove godine? Pa to se svodi na neke slične stvari, plus ja mislim da uvek imamo prodore tamo gde nam država ili vlast nije smetala. Tu uvek imamo neku priču. Jer i sve ove priče koje pričamo od ovih uspešnih teniseri su zato što oni uopšte nisu obuhvaćeni sistemom takmičenja u Srbiji. To su uglavnom roditelji, individualno se, kako se zove, zaduživali. Oni su postali tako sve. Videli ste, vaterpolisti nisu dobili nagrade, nisu došli na koktel. Šta će nam koktel kad nisi isplatio tri velike nagrade i tako dalje. Ja moram da priznam da, kao i većina ljudi, ono što u okviru porodice napravimo, to je ono što me uveseljava, to su još uvek druženje sa pametnim ljudima. Nažalost, ove godine neki su i nas napustili, kao što je profesor Končar, jedan veliki prijatelj i tako dalje, ili tugu koju smo imali u porodici kad je Robbie Williams umro, jedan vitez tužnog lika koje je to ove godine uvek ono što te sneveseli, to su oni prirodni, kako da kažem, što ne možeš da utičeš, a ovo što bi mogli da utiču, ima, postoje neke stvari, recimo, to su prijateljstva sa ljudima, to je još uvek u ovom Novom Sadu, šire Beogradu, Srbiji, još u regionu bivše Jugoslavije, još uvek ima korektni, fini ljudi, pametni ljudi od koji može se svašta naučiti. To su te stvari koje nas svake godine, kako da kažem, obraduju i zbog toga se uvek nadamo da će sledeća biti bolja. Ali što se tiče kvaliteta političkog života, on je ovde, što kaže, što opet ću citirati, ili pomenuti moga drago Kiša, koji uvek kaže, gospode, kako se ovde brzo smrkava. Ovde se dosta brzo smrklo pre 24 godina, nikako da svane, a ne vidimo ni taj izlaz iz tunela, ali opet što bi rekli ove aforističari, ako vidiš izlaz iz tunela, to će biti pre da ide ova parna lokomotiva na tebe. Tako da sve ovaj, ne znam, ovaj čega god se u javnom, čim izađemo iz prostora kuće, mi da se susrećemo sa takvim nekim, velika hrabrost u Srbiji preživjeti ujutro od 8 do uveče do 8, ako se baviš, ako izađeš izvan kuće. Treba velika količina i hrabrosti i principa i svega, a ljudi bi malo trebali da žive. Da, meni, izvalite. Pa ne, hteo sam kažem da u suštini onda neka dosetka koja sad je već 70 godina funkcioniše, pa je postala i mantra, mislim na onu Pašićevu, spasa nam nema, propasti nećemo. Ali je to činjenica da to stalno ide iz generacije u generaciju, nikako da dođemo do neke nove mantre. A zaslužujemo objektivno, nismo ni bolji ni gori od ni ovih koji nas okružuju, ni generalno Evropa i svet. Samo treba tu neku, tu rubinovu kockicu konačno da sklopi. Meni se dopalo u anketi, jedan student je rekao da je njemu, da će ovu godinu pamtiti po tome da je valjda završio drugu godinu ili položio ispite. Znači, on je optimista, veruje. Možda će i ostati u Srbiji, možda neće otići. Ma čekaj, prezvršila i treću godinu, popisala četvrte, evo, kao i Ducina biće ovaj, i u tom ide ka... Filmskom svetu, da. Ide ka više kao ovom pozorišnom. Da, pozorišnom. Imamo mi tu zadovoljstvo, mlađa čerka je nas donela odlične ocene. Ali to sam rekao, znate, to su individualni profesori, da se pohvali, ja sam pre nekoliko dana izdao knjigu, ali odnosno štampao, da nekad nisam izdao. Ali to vam kaže, to su individualni neki prodori za koje smo mi svi zadovoljni, znate.
svi smo i ovim nestašice, znate, ja sam čak rekao danas jednoj prijateljici, više mi je drago što je knjiga izašla nešto je moje nego što je uopšte, znate, izašla, ali imate, znate, stalno imate osjećaj da se borite sa silama koje su nevidljive, koje vas apliču, a nisu realne, ta inercija, te neke bahatluke. Da, i ono što je ovaj dan najbitnije, da nam ipak deca ostanu ovde da ne odu. Ali, ja napravih da. Rekao sam umjesto Rubikova, Rubinova, znači možda neki da, ne, neki nisam ni kamenčić da. Dragi nas čeka. Nisam ni možda nas neki da. Kamenčić čeka. Da. Ali ne u cipeli. Za koga su je manje. Da. Ali ne u cipeli. Hvala vam što ste bili gosti u ovoj posljednjoj emisiji Prespresek u ovoj godini. Želim vam sve najbolje u 2015. Pa valjda će biti da. Bolja od ove koja polako ističe u onom, je li tako, peščanom satu. I naravno vašim gledaocima zbog kojih smo svi ovde. Evo sad smo pre dva dana ušli u ovo tronedeljnje lepih događanja. I evo, ovo je prilika Raznika, i da. Da čestitamo našim sugrađanima drugi dan Božića i tako dalje. Dolaze lepe stvari, stvarno što Duško reče da se posvetimo toj mikrosredini, ako ne makro, prijateljima, porodici, da pokušamo nekako, bar eto te sledeće tri nedelje, da ne dozvolimo drugima da nam ih pokvare. Da nam pokvare ove blagdane, kako kažu. Da kažem, u Srbiji, da sada kažem, da ne bude samo srpski narod i ostali koji žive već jedno skoro 30 godina na ulici. Mislim da je već vreme polako da se vratimo porodicama. Da počnemo malo da živimo i kod kuća, ne samo na trgovima, na ulicama. Daj malo da se posvetimo i ovim stvarima koji ipak malo duže traju. Da. Hvala vam još jedno, moramo da završimo. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nas gledali tokom ove 2014. godine. Nadam se da ćemo se družiti sa dobrim emisijama i sledeće godine u 2015. Mi ćemo se videti tek 9. januara. Naravno, kao što su i moji gosti rekli, trebalo bi ovih dana zaista da se više posvetimo našim porodicama i da zajedno uživamo u svim ovim praznicima. Srećno, vidimo se do godine.